Ćao ljudi, evo me sa novim videom, nije mi bilo duže vreme iz opravdanih razloga, ali evo sad sam rešila da snimim jedan video na brzinu, zato što nemam memorije, na brzinu da nastavim onaj video o meditaciji, ko nije gledao neka pogleda ono što vam drugi nisu pričali o meditaciji, tako se zove video. Gde govorimo o pokretima i o nekim stvarima koje vas mogu zadesiti da vas ne uplaše. Tako da ne bih pričala ponovo o tome, pogledajte prethodni video. Želim da pričam o meditaciji, želim da pričam na ukratko, samo da napravim mali uvod u naredni video koji ću snimiti šta vas može zadesiti da vas ne iznenadi kada krenete vaš put ka nekom boljem životu. Pa ajde da krenem. Prvo želim da se zahvalim onim svim ljudima koji mi šalju poruke, koji mi se zahvaljuju kao da sam im pomogla, ne znam ni ja šta. Ja vama zapravo nisam pomogla ništa, vi ste pomogli sami sebi. Ja sam tek počela da snijem ova videa i nadam se da će ih biti još više i da ću pomoći svima, pogotovo omladini koja već ne vidi svoj život uopšte u budućnosti. Evo da krenem. U meditaciji ja sam obećala video o tome kako pravilno disati, zašto je potrebno pravilno disati, ako se ne varam, to sam rekla. Ali ajde, pričat ću o svemu pomalo. Meditacija, kao što sam rekla i u prethodnom videu, mnogi je smatraju kao nešto nenormalno, nerealno, kao neku demonsku stvar, kao neke demonske sile umešane, đavolju rabotu. Ali apsolutno nema veze sa tim. Opet vam kažem, ja sam hrišćanka, pravoslavna hrišćanka i apsolutno nema veze sa verom. Meditacija je tiha molitva. Onaj ko govori suprotno, apsolutno ništa o meditaciji ne zna, zato što i kaluđeri u manastirima kada obnavljaju molitve, oni dolaze u jedno bestelesno stanje o kome apsolutno niko ne priča, ali ja ću vam reći da je meditacija isto što i molitva, samo što se zove drugačije iz razloga što vi u njoj ne molite nikoga ni za šta, niti izgovarate neke molitve, ali to je za mene tiha molitva. E sada, možete da meditirate kako god želite, kao što sam rekla i u prethodnom videu, ja meditiram i ležeći i sedeći, uglavnom u ležećem položaju, obucite nešto komotno ili pred spavanje ili ujutru kada se ustanete, pre nego što ustanete iz kreveta, meditirajte odmah. Nebitno je da li ćete to raditi uz muziku, da li ćete bez muzike, ako možete da se fokusirate, da ne slušate nikakve zvuke sa strane, stavite muziku, uključite, nađite na YouTube-u muziku za relaksaciju, meditaciju i možete uz bilo šta da meditirate. Znači, nema nikakve metode koje vi treba da uradite, dovoljno je da se opustite. E sada, zašto je bitno disanje? Meni je isključivo nekako osvestila me činjenica koja glasi ovako. Kada smo mi pod stresom, naše ćelije odumiru zato što ne dišemo pravilno i ćelije ne dobijaju dovoljno kiseonika. To odumiranje ćelija dovodi do raznih bolesti, do raznih poremećaja i tu ću da se zaustavim. Znači, dovoljno vam je to da vas navede da počnete da dišete pravilno i da primenjujete pravilno disanje. To možete postići kroz meditaciju i kako da postignete to pravilno disanje? Ja ga postižem ovako. Udahnem na nos i brojim do tri. Znači, kada izbrojim do tri, to je udah. Izdah, brojim do četiri. Ako vam ne odgovara ili ako vam je mnogo brzo, svako ima drugačiji kapacitet pluća, vi možete to da produžite ili da udahnete do 4, da izdahnete do 5 ili da izdahnete do 5, a da udahnete do 3. Kada udišete, vrlo je bitno da budete svesni da udišete sve ono dobro što vas ispunjava, svu sreću, svu ljubav i svu radost. A kada izdahnete, na usta izdahnete, da se oslobađate sve tenzije, svih strahova, svih problema i svakog stresa koji vas je do tada mučio. Kada se fokusirate na brojanje u disanju, mnogo vam je lakše
da skrenete misli sa problema, jer fokusom na brojanje i na to disanje prizivate mnogo bolje stvari, jer ne razmišljate o problemima i vi ste tada na vibraciji primanja svega onoga što želite da vam dođe u život. Zato je bitno pravilno disanje, a meditacija nije ništa više nego umirenje vašeg uma, misli, emocija i pravilnog disanja. Opet kažem, pokreti koji mogu da vam se dese, sigurno će vam se desiti grčenje mišića, pomeranje određenih delova tela, ali ako pomeranje krene intenzivnije, znajte da to nije samo grčenje mišića, već uspostavljate konekciju sa svojim izvorom dobrobiti. Nema potrebe da se plašite, to je sve ono najbolje što može da vam se desi, jer tada osjećate najveću sreću koju nikada do sada možda niste osetili, a ništa vam se u stvari nije desilo. Osjećate sreću zato što postojite. I to je to. E sada, to je meditacija. Ja mislim da nema potrebe da vam objašnjavam više o meditaciji. Izguglajte malo zašto je potrebno pravilno disanje. To je meditacija. Ja ne znam, ako se budem setila još nečega, ja ću snimiti još neki video, ali želim brzo da skrenem na temu šta može da vam se desi kada krenete vaš put ka boljem nekom životu i kada počne da se menja vaša vibracija. Poznato vam je da počinje da se menja i vaša okolina. E sada, vaša okolina može da počne da se menja onako kako vi ne biste želeli da se menja, jer vi bi voleli da se okolina promeni tako da vas podržava. Ovo je uvod samo za naredni video, tako da neću pričati do kraja o tome. Mogu da vam se dese najgore moguće stvari u smislu da se svi okrenu protiv vas, da svi počnu da vas kritikuju još više, da napustite bukvalno vaše mesto boravka, što se desilo i meni, jer vaše vibracije se više ne podudaraju. To može da vam bude najgori dan u životu, verujte mi da može, zato što se to meni desilo. Ja sam morala da promenim svoje mesto boravka iz tog razloga i to zna da bude strašno razarajuće i strašno teško, ali nemojte da mislite da je to vaš pad. Jednostavno, takve stvari moraju da se dese da biste vi uspeli u životu. Ko zna, možda će ti ljudi kad tad poželeti ponovo da komuniciraju sa vama, ali ako ne žele i ako je to potrebno da biste vi nastavili sa svojim životom kako treba, onda pustite. I neka bude tako. Meni se to desilo i zato vam pričam da se ne iznenadite kada krenu da se dešavaju takve stvari, kada krene odbijanje, negodovanje, najgore moguće stvari koje mogu da vam se desi, bukvalno na silu da napustite nešto što ste gajili godinama da biste napokon započeli život koji ste zaista želeli. To ću pričati u sledećem videu, a nakon toga idem redom o zakonu privlačnosti, šta je vorteks, kako podići vibraciju, otpuštanje, primanje, traženje, to jest koraci u zakonu privlačnosti kako funkcionišu. Nadam se da će vam ovo pomoći. Hvala vam što me pratite. Idite na subscribe ako vam se sviđaju moja videa, pa se vidimo u narednom. Ja se nadam da će biti već sutra da nastavimo ovu temu koju sam već započela. Hvala vam puno što me pratite i vidimo se. Ćao!